A ja stavim samo, ne, zbog kose se plašim. A šta zbog kose? Pa kao, ne znam, da li će se, razumeš, da će se vidjeti. Mi se ljubimo, imamo jednu priliku. Evo ovdje? Ovdje je kamera i tebi će kose da prekrije ovako. Ajde. Razumeš? Ajde. Čekaj, polako, ej, mnogo si agresivan. Agresivna, izvin. Izvin, čekaj. A uplaši, ja se ne ljubim na prvom dejtu. Da ti si, da mi se nevin. Nisam nevin. Znači, na blici to je to. Na blici. Krljej. A realno imam dobra usta. Imaš dobra usta. Imaš, iskreno. Ali deluje mi kao da si radila malo. Prirodno. Ali možda proveriš. Daj da pipiš prvo. Od flaut? Od flaute malo si... Brate, znaš kako svira flaut? Kako? Aj pokaži. A, taj, rad. Istažeš usta od 7. godine i to je. Bombica. Ja baš još neke ribe da snimiru flaut. Joj, ja izbjegam, ne smijem. Okej. Ajde, čekaj. Izvini, nisam gledao dole, samo... Znači, blic i to je to. To je to. Al... Pazi zbog kose. Može. Ajde. Tri. Četiri, sada. Čekaj, a nemoj da me vučeš. A što me... A vučeš me za glavu. Osjećam se kao da sam ja žensko ovdje. Zato što radiš mošu i to je. Ne radi mošu, nego vučeš me za glavu, a imaš ruku jako. Dobro, ajde. Imaš jaku ruku, razumiješ? Uvatila si me ovako, uzela srce. Razumiješ? Pokaži ruku na kameru. Ova ruka, glej, imaš veću šaku od mene. Ajde da stavimo ovako, daj. Pa nije veća. Pa daj da vidimo. Pa ne može. Aaaa, pa imamo nokte kao... Nije zbog nokte, imaš ogromnu... I onda me uvatiš, razumiješ? I prpa mi je. Znaš kao, ja hoću da budem nežan prema tebi, razumiješ? Da te poljubim. Dobro, a ti me, a šta ako ti mene kreneš da poljubiš i ne daš mi da se izmaknem? Jasno, da. Možda, to je silovanje, razumiješ? Ja hoću da te poljubim i pap. Ja, ljudi, moraju da ti lupe dislike jer si me pitao šta ću da pijem i ništa mi još nisi dao. A hoćeš nešto popiješ? Ajde, čekaj. Manas. Evo, ne, ja ću. Sa suvim ustama. Ne. Hoćeš votku? Votku ili? Da. Votka, ide. Ali sa nekim sokom. Hoćeš samo kamerom? Sa sokom? Ja nemam sok, ni ja. Morat ćeš čistu votku da piješ. Ajde. A čekaj, ne, da nemam sok? Nemam, imam vino, hoćeš vino? Ajde, može. A vino je već otvoreno, ja vidim. Nešto bolje snije se. Gledaj šta imam za tebe, mala. Koje? Grey Goose, mala. Nisam ja sirotinja, bre. Čovjek skure. Grey Goose, mala. Sam ja bilo ko. Vidio. Hoćeš na eks? Slušaj, opa. Ali može čaš. Znači, nećeš ovako da ga nagrneš? Ne. Pa ko znam ko je pio? Daj čašu. Pio je, pa da, što je najče, ne znam, mislim ko je pio. Pa to ti kažeš. Ali je vodka, ono, legit. Suva usta. Okej, okay. Hoćeš malo? Može. Dosta. A nemoj eksirati ovo, plašim se, da se ne napiješ. Napijem. Tako. Ne napiješ se? Upo! Držni tijelo, treba. Hoćeš da ugasiš vodom običnom, daj joj vodu. Daj drugu flašu. Ne, prošlo. Okej. Da, malo sam ja za kasnije. Čodaj, jel mu pušiš posle? Ne pušim ni ja njemu, tako da. Okej. Okay. Ugasi svetlo tamo. Može? Jesi smjena? Ajde. Čekaj, ovo moram da sklonim. E, čudi kao da je ispalo da skide gaće. Pa ne da blic. Znači, slušaj. Ti si meni sviđao s nama. Ali, znaš, ono, prvi put blejimo je to. Okej, okay, spremam se. Ali čekaj, ćeš se vidjeti? Pa vidjet ću se, okrenut ću vas. Ajde, dođi ovdje, spodim. Ajde. Pazi na gaćice. Jel nosiš tangi? Da. To, pazi da se vidi tu. Evo, poljubim je tebi. Aha, misliš ja tebi samo da pričam? Vidi se, da. Evo, krenula se. Ti moraš odavati. Odakle? Odavati. Da bi se vidjela. Evo ti kamera ovdje, znači moraš ovdje. Gdje?
moraš odavati. Al tako? Okej, okej, smem. Ajde. Ali ja ću ovako da ti priđem, s ove strane idem, okej? Okay? Jel to okej? Okay? Pa dobro, ali treba da se vidimo. Ti gledaj tamo, pa vidjet će se valjda, to ja idem s ove strane. Pa moraš s ove strane. Zašto? Da se vidjela. Au, izvini, zove me ljudi. Čekaj da stavim na airplane mode. S koje strane? Ne moram s ove strane, onda ću pokriti kameru, neće se vidjeti. Pa kamera gleda tebe. Ljubi brat brata, kažu. Dej, pa. Kamera gleda ovdje, u nas, evo je ovdje. Pa to ti kaže. Misliš? Ajde. Ma jok, ma vidi se ovdje, ali ti misliš da se vidi lepo? A, brate, mora zabaci kosu, mora skloniš kosu. Ili da sklonimo kameru onda ovdje. Ja ću držim kameru, ajde tu, možeš. Ili tako, ali ti ne vidiš šta se vidi? Ma, znam na pamet, ajde ne vidim se. Okej. Okay. Da bi sam kadar gledam gdje. Evo ga. Okej, može? Ajde. Ne, neće se vidjeti zbog kose. Vidjet će se. Ja, ovako ću ti ja skloniti, može? Ajde. To da. Ajde, pa šta si se usrala? Samo se približaj po ljubima na bruci. Ali moram da ti sklonim kosu da se vidiš. Vidjet ću se, ajde. Šta, ne smijem da ti dijem kosu? Nemoj da mi dijem. Što? Mora da očašam posle. Pa nema veze, to je jedan blic i to je to. Ajde, samo priđi po ljubima. Ne to, izvini. Ne to. Jel se vidi? Može ovako. Vidi se, ajde.